tipe! Pušaj garunju! Čuš ti neko Stipe? Pušaj garunju van! Ne ti, Čača, ne ti, nego Stipe mali! Ne ti, Stipe, nego Stipe ti! E, mate! Ante! Kako ne znaš? Ante, Ante od Ante! Ante. Sonja. Znam je dobro kak stvari stoje s bikovima. Vi njih jako volite i pazite na njih. Zašto ih tjerate da se bore? Pa možda da vi dođete na te pastirske igre pa ćemo se rađe igrati s vama, jel tako? Nama će biti još draže. Mene ćete zajebati. Evo vam ga na! Daj ruke gore. Jebem ti. Pušćaj! Stipe je svoja muda založio da mala neće prići biku na bliže od 10 metara. Evo ju staviti, tipa, znači. Ne prijatelj, Stipe, rekao je jedan muda sam založio. Nije te možda palo na pamet da ta neće Tit doći ovamo. I šta će onda, hoće u gepek ugurat? Ako ne ide drugačije, onda ćemo u gepek. Seljačino. Da, seljačino. Zašto ti vidi seljačino? Sonja i Bik. Slušaj, ne, Širovat, šta je se dogodilo?